Vjerica Radeta, po Poslovniku. Kolega Marinkoviću, ovde se malo poduže krši i član 27 i stav 1. i 2. i član 107, zato što vi nekako izgleda niste koncentrisani, ne slušate baš dobro šta narodni poslanici danas ovde govore. Ne može neko da kaže ovo što smo malo pre čuli, jer mi smo ovde za voljom građana. Mi smo ovde upravo došli na osnovu izbornog rezultata i mi smo ovde tu da branimo volju građana. I da, ovde se, odavde se i osvajaju glasovi i odavde se obraćamo građanima, ne osvajaju se glasovi tako što se ljudima razbijaju prozori u ovim opštinama gde se sad održavaju izbori, gde se ljudima preti, gde kogod bude... Koleginice Radeta, ja ne želim da se odavde vodi kampanja kada je u pitanju sugestija po povredi Poslovnika na lokalnom nivou. Vi sad vodite kampanju i vi zloupotrebljavate govornicu. Izvolite, prijavite se. Ja upravo rekoh da vi kršite ove odredbe Poslovnika zato što niste koncentrisani. Tri dana to niste primetili i sad u jednoj mojoj rečenici to primećujete. Ja vam zato skrećem pažnju. Napravite pauzu dok ne dođe neko, pošto ne dozvoljavate meni da ja vodim sednicu, a radila bi to najbolje od svih vas. I zajedno da se poređate, budite sigurni i poštovala bih parlamentarnu demokratiju i Poslovnik ovakav kakav god je i poštovala bih opoziciju u Narodnoj skupštini, što i vama želim.